pre svega da se zahvalim deci što su i ove godine ulepšali naš rođendan Tigrinog 82. rođendan. Bilo je divno gledati sve vaše radove, kako ste kreativni bili i koliko vašoj mašti zaista ljudi treba da odete pažnju i da se radujemo svemu onome što vi, mališani, stvarate i što nama, odraslima, pružete. Ove godine ideja nam je bila da sa tehničkom školom, naravno u saradnji sa direktorom gospodinom Vasićem, realizujemo ovaj finalni deo događaja Tigrinog jubileja i da ovde uručimo nagrade. Oni su nam izašli u susret i zahvaljujem se ovom prilikom direktoru. Želela bih da uživate večeras, da se lepo družimo i naravno da i sledeće godine podržite Tigar u novom rođendanu i da zajedno iznova imamo ovako lepe radove i fotografije.